Hvala. Još? Imate još pitanje? Da, postavite ga. Da, evo, hoću. Da, zahvaljujem se na ovim odgovorima i ja sam konkretno htela baš da pričam o samom istraživanju Ministarstva bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku i upravo Republičkog zavoda za statistiku, koje je pokazalo konkretne podatke, naime da svaki treći poslodavac odobrava preraspodelu radnog vremena, da tek svaki peti poslodavac dozvoljava klizno radno vreme, a 90% poslodavaca ne dozvoljavaju rad od kuće. Znači, kakva je situacija trenutna? U ovoj studiji je učestvovalo 330 poslodavaca i sa više od 126.000 zaposlenih i sprovedena je uz podršku Privredne komore Srbije, kao što smo to čuli, i pokazala je da od raznih vidova fleksibilnog radnog vremena poslodavci su najotvoreniji ka onom klasičnom promeni zameni smene, što je naša realnost. I iz toga je zaista jasno da je neophodna pomoć države u usklađivanju rada i roditeljstva. A što se tiče same ministarke i ministarstva bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku, ja znam da se od 2016. godine dodeljuju bespovratna sredstva za sufinansiranje mera populacione politike namenjene gradovima i opštinama, našim lokalnim samoupravama. U protekle tri godine, prema mojim podacima, finansirano je 161 opština i gradovi sa oko 1,2 milijarde dinara, oko 10 miliona evra, zato što i u samoj strategiji podsticanja rađanja stoji da je aktiviranje lokalne samouprave, da ona treba da se aktivira po ovim pitanjima, jer lokalna samouprava je, ako mogu tako da kažem, bliža građanima i ona najbolje može prepoznati potrebe konkretnih roditelja. Na temelju ovog navedenog zaista me zanimaju, pošto znam da sigurno ministarka ima dobre primere iz raznih lokalnih samouprava koje posećuje, da li su zaživele ove mere. Ja moram da podelim sa prisutnima i kao majka iz Zrenjanina, da znam da je Zrenjanin pre dve godine, grad Zrenjanin je dobio sredstva od vašeg ministarstva, da je trajalo, ali imali smo ozbiljnu anketu, znači u gradu Zrenjaninu imamo 19 vrtića gde je svaki roditelj kontaktiran, anketiran i izvršena je procena potreba tih roditelja, mnogi od njih rade u dve pa i u tri smene i sada, ja mislim od 1. decembra, znači ovih dana počinju da rade dva dežurna vrtića koje će pored klasičnog radnog vremena raditi do 23 časova, znači do 11 časova uveče za one koji rade do 10 sati i radit će i vikendom. Sada se naravno otvorilo pitanje šta sa onima koji rade noćne smene, da li zapravo uvesti vrtiće 24 sata, ali bitno je da se razmišlja o tome i zanimaju me i možda još neki dobri pozitivni primeri. Zahvaljujem. Slavica Đuk. Dame i gospode narodni poslanici, uvažena gospođo Kovač, zahvaljujem zaista na tako dobrom informisanju u vezi sa temama na kojima radi vlada od onog momenta kada je sadašnji predsednik države, tada predsednik vlade, ocenio da jedan od prioriteta vlade treba da bude rad u resoru na čijem sam ja čelu. Dakle, vlada zaista vrlo povezano, vrlo integrativno prilazi pitanju nataliteta, populacione politike, analizi demografskih indikatora i zapravo nema ni jednog segmenta u vladi koji se ne bavi ovim pitanjem. Na kraju i činjenica da je predsednik Nacionalnog saveta za populacionu politiku predsednik države govori o tome koliko je ovo izuzetno značajno pitanje, ne daje nikakve političke poene jer dobri rezultati se ne mogu uopšte očekivati za vremenski period koliko traje mandat jedne vlade, ali dobri koraci jesu ohrabrujući, premijerka je upravo iznela neke od njih. Ja bih samo pre nego što pređem na direktan odgovor na vaše pitanje htela da kažem da u analizi struktura majke koje su dobile određene finansijske podsticaje, sve više zaposlenih žena se ostvarilo kao roditelj iz godine u godinu i to već možemo govoriti treća godina o jednom trendu. S druge strane, kada smo analizirali strukturu obrazovanja, majki koje imaju troje dece, svaka četvrta je visoko obrazovana i uz podatak da
među 10 zemalja, a među tim zemljama su i one koje pripadaju Evropskoj uniji, Rumunija, Bugarska, Mađarska, sve republike bivše Jugoslavije i Albanija. Jedino mi imamo pozitivan broj rođenih beba, dakle povećan u odnosu na isti period prethodne godine, ohrabruje i smatramo da su mere koje intenzivno realizujemo zaista dale početne rezultate. Vi ste pomenuli istraživanje vezano za usklađivanje rada i roditeljstva. Sa Privrednom komorom i Republičkim zavodom za statistiku mi smo organizovali to istraživanje koje je zaista obuhvatilo preko 126 zaposlenih. Reprezentativni uzorak je bio blizu 4330 poslodavaca smo najdirektnije kontaktirali. Naša početna ideja je bila da promenimo normativu kako bi usklađivanje rada i roditeljstva dalo bolje rezultate u pronatalitetnim merama. Šta se dogodilo kada smo analizirali rezultate? Dogodilo se da zapravo zaposleni imaju vrlo malo informacija o tome šta zakon o radu sve daje kao mogućnost. A onda naravno da poslodavci ne mogu povoljno odgovoriti ako nemaju zahteve. I mi smo krenuli najpre sa edukacijom zaposlenih kroz saradnju onih lica koje su zadužena za ljudske resurse u pojedinim privrednim i svim drugim subjektima. Država kao poslodavac, finansijske institucije, privredni subjekti, svi su podjednako važni kada je ova tema u pitanju i mi smo zapravo ovo istraživanje i radili uzimajući u obzir uzorke iz svih ovih pomenutih subjekata. Što se tiče sredstava koje dodeljujemo jedinicama lokalne samouprave, htela bih da podsjetim da pre 3 godine ukupno 130 miliona je bilo opredeljeno za 15 jedinica lokalne samouprave. Pre godinu dana zapravo ukupno 50 miliona za 61 jedinicu i ove godine smo imali sumu novca od 650 miliona i ukupno je 85 gradova i opština dobilo sredstva. Kako izgleda uopšte dodela tih sredstava, jer mi se čini da je bilo upravo od kolega poslanika nekih nedoumica i nejasnoća u vezi sa tim kako se sredstva dodeljuju. Vidite, to javno oglašavanje daje mogućnost svakoj opštini i svakom gradu da se pripremi da aplikuje. Preduslov je da imaju lice na nivou svog veća u skupštini koje se bavi demografsko-populacionim pitanjem i da mora prethodno napraviti analizu. Dakle, na neki način, da bismo dali nepovratna sredstva, osmislili smo da mora svaki grad i svaka opština da analizira svoju strukturu, demografsku, populacionu, pitanje migracije, aktivnog starenja i da se pojavi sa vrlo konkretnim programom za koji doživljava da je apsolutni prioritet kada je u pitanju populaciona politika upravo za taj grad. Jedan od gradova, na naše veliko zadovoljstvo, koji već u 2 navrata dobija sredstva, jeste Zrenjanin. Zrenjanin je između ostalog tražio sredstva da obezbedi i adaptira kuće na periferiji grada koje će dodeliti mladim bračnim parovima koji imaju jedno dete ili su se tek uzeli i tek planiraju proširenje porodice, odnosno roditeljstvo. 10 ovakvih lepih primera i ukupno 27 iz ovih sredstava rešenih stambenih pitanja je bio i tekako značajan podsticaj da mladi ljudi ostanu tamo gde su dobili krov nad glavom i da se tu zaposle. Bilo je naravno i drugih vrlo kvalitetnih primjera. Inače, najveća suma novca jeste otišla na adaptaciju i dogradnju prostora za predškolske ustanove zbog toga što su liste čekanja još uvek relativno velike, ali rezultat je da je 2500 mališana, dečaka i devojčica dobilo smeštaj u predškolskim ustanovama. U 7 sela smo po prvi put uspeli zajednički s jedinicama lokalne samouprave da osnujemo jasan i uzrast za brigu dece. Dakle, polazeći od činjenice da smeštaj u predškolsku ustanovu nije samo rezultat koji će smanjiti brigu roditelja o tome gde se nalaze deca, nego da ima i obrazovni karakter, da jača kompeticiju tih naših najmlađih sugrađana oko ostvarenja najrazličitijih ciljeva, mi zaista mislimo da je ta investicija vrlo opravdana. Bilo je i takvih zahteva koji su naizgled delovali vrlo neobično. Jedna jedinica lokalne samouprave, mislim da sam vam to jednom i rekla, je tražila 18 električnih bicikla da bi popravila natalitet. Za mene vrši
žig je bio u pitanju. Za mene je bilo malo nelogično, a kako ćemo to električnim biciklima popraviti natalitet? Međutim, saradnice, porodica i medicinske sestre koje obilaze decu i starija nemoćna lica, pošto Šid ima 18 sela, svaka od njih je dobila taj bicikl i neuporedivo brže stizala do odredišta i provodila neuporedivo duži vremenski period u kući, baveći se negom deteta, negom stare osobe, kako bi mladi roditelji mogli da se posvete i sebi i da razmišljaju i da osete na kraju koja je to podrška države. Dakle, maštovitost onih koji aplikuju za ova sredstva je velika, o tome možemo pričati, prosto ne bih da uzimam mnogo vremena, ali od ukupne sume koju ste i sami izneli, jeste najveći broj sredstava otišao za predškolske institucije. Nažalost, neke prazne škole smo adaptirali za takve prostore. U Subotici se, na primjer, dogodilo da smo adaptacijom kuhinje koja 30 godina nije adaptirana i koja je u jezivim uslovima spremala 5000 obroka dnevno, podigli broj obroka na 12000. Ovo su duboko životna pitanja. Ovo su pitanja koje se tiču zaista mladih ljudi koji stiču sve više poverenja u to da im je država tu negde i da se mogu na nju osloniti kad planiraju proširenje porodica. I ja zaista delim zadovoljstvo sa svima vama, poštovani narodni poslanici, i u ime vlade i predsednika države još jednom se zahvaljujem što zajednički radimo na ovom pitanju. Zahvaljujem. Ministar Đorđević. Ja bih, poštovana poslanice, još jednom stvari da vas upoznam. Naime, koliko smo mi kao vlada Republike Srbije odlučni u tome da se borimo i protiv sive ekonomije, protiv rada na crno, isto tako smo i zauzeli se za borbu protiv svih onih koji krše prava našim majkama, porodiljama i trudnicama i koji krše neko radno pravo kad su one u pitanju. U tom smislu vi znate da smo na onom besplatnom telefonu koji se tiče inspekcije za rad 0800 300 307 uveli opciju 2 koja podrazumeva da sve one majke, porodilje i trudnice koje znaju da im se krše prava mogu tu da prijave te slučajeve. Do sada od 22. jula do 27. novembra bilo je 208 ukupno poziva, od toga ticala su se 55 zaposlenih trudnica i 84 one koji su se nalaze na porodiljskom odsustvu. Inspekcija je učinila 105 inspekcijskih nadzora i od tih 208, 103 su bila saveta putem telefona. Od tih 105 bilo je 13 rešenja i 36 naloga za zapisnike, zatim 4 ukazivanja na prekrše, podneli smo 10 zahteva za pokretanje prekršajnog postupaka i to se sve odnosilo na 22 poslodavca za ukupno 13 trudnica i 9 porodilja. Ceo spisak i ceo registar se vodi ažurno, nema privilegovanih, nalazi se na sajtu ministarstva u opciji inspektorat rada registri i u njemu može bukvalno iz nedelje u nedelje da se vidi koji su to poslodavci koji su kršili zakon i koji su oduzeli neko pravo trudnicima i porodiljama. Kao što sam rekao, nijedan neće biti privilegovan, pogotovo ne ovakvim slučajima, i biće kažnjen i maksimalnom kaznom. Hvala. Zahvaljujem, predsednice. Ja bih samo za kraj da dodam, podsjetila me ministarka Đukić-Dejanović kad je rekla da se radi o duboko životnim pitanjima i vi ste takođe rekli da to nije pitanje kojim se bavi jedan resor i da je zaista nemoguće da imate nekakvu uspešnu politiku i implementaciju te strategije bez da kroz razne resore svi zajedno radimo na tome. I čini mi se da poštovani narodni poslanici mogu da vide da smo zaista svi duboko predani ovom poslu. A dodala bih samo za kraj još i ono što smo uradili u smislu elektronskih usluga za nove roditelje i kako pokušavamo da olakšamo život i novim roditeljima i roditeljima sa nešto većom decom. Dakle, mi smo pre par godina uveli sistem e-beba, elektronski sistem za prijavu novorođenčeti, kako bi roditelji praktično odmah u porodilištu prijavili rođenje deteta, ne provodili 3 dana jurići od šaltera do šaltera. Mi smo pre 2 godine onda implementirali sistem e-beba faza 2, dakle tu smo dodali, kao što znate, i to smo promovisali upravo u Zrenjaninu,
roditeljski dodatak, tako da danas i za roditeljski dodatak prijavljujete preko tog sistema i dobijate na vaš, na vaš mobilni telefon samo SMS poruku da će vam roditeljski dodatak biti uplaćen u narednih 45 dana na taj i taj račun. Dakle, zaista sve što smo mogli da uradimo da poboljšamo svaki put tu uslugu, da damo i vremena i mira roditeljima da se bave bebom. Mi smo sad dodatno tu uslugu poboljšali time što mi sada i kada roditelj izlazi, kada beba izlazi iz porodilišta, oni dobijaju jedan papir na kome su upisane ne samo sve stvari koje smo mi završili za njih, da znaju šta je sve završeno i šta još onda treba oni dodatno da završe, već i informacije o novom zakonu, tako da i znaju koliki su sad roditeljski dodaci, kolika i kakva prava imaju za prvo dete, drugo dete, treće dete i tako dalje. Tako da smo stalno nekako u komunikaciji, trudimo se da budemo i sa organizacijama koje se bave ovim pitanjem i sa samim roditeljima, da razumemo šta je to što mi još dodatno životno možemo da uradimo da im olakšamo. Mi smo takođe pre par godina uveli i elektronsku uslugu za upis dece u vrtić, e-vrtić. To je do sada, do pre 18 meseci, bilo dostupno samo u 4 lokalne samouprave u Srbiji. Pozvali smo lokalne samouprave da se dodatno prijavljuju, sada imamo 15 lokalnih samouprava. Nama je plan da u toku 2020. godine sve lokalne samouprave uključimo u ovaj projekat e-vrtić, tako da se svuda deca upisuju, ukoliko roditelji to žele, elektronski, bez odlaska u vrtić ponovo. Ušteda vremena, maksimalni mogući komfort za roditelje i za cele porodice. Uveli smo od ove godine, od 1. septembra, elektronski upis u osnovne i srednje škole. Još jedina stvar koja je ostala da ne bude potpuno elektronski upis je potvrda o lekarskom pregledu. Mi smo sada uvezali taj sistem sa IZIS-om, sa elektronskim sistemom zdravstvene zaštite, tako da će od 1. marta, u stvari kada počinje upis 2020. godine, ćete vi upisivati decu u škole bez ikakvog potrebnog dodatnog papira. Sve to država završava za vas. I konačno, još jedan ogroman problem koji rešavamo je izgradnja novih vrtića. Tu zaista moramo mnogo više da uložimo. Ministarstvo prosvete potpisalo sporazum o saradnji sa Svetskom bankom. Izgradnja novih vrtića će se naći i u nacionalnom investicionom programu i u narednih nekoliko godina poseban fokus ćemo posvetiti izgradnji novih vrtića, opremi za vrtiće i radu sa decom već od predškolskog uzrasta. Hvala. Zahvaljujem komentar. Hvala vama i drago mi je što smo prikazali koliko toga je urađeno da bi se olakšalo roditeljima i volila bih u završnom komentaru da naglasim da zaista države koje imaju stope fertiliteta više od prosečnih, kao što su na primer Švedska, Holandija i ostale, one generalno nemaju posebne politike koje su usmerene na povećanje fertiliteta, nego jednostavno su, reklo bi se, gender sensitive ili ti rodno osetljiva društva i u kojima se jednostavno kreiraju takvi uslovi, obezbeđuje podrška svih segmenata društva porodicama. Zanimljivo da u spomenutoj strategiji za podsticanje rađanja Vlade Republike Srbije naznačeno i da je u nordijskim zemljama aktivno učestvovanje oca u roditeljstvu, odsustvo prilikom rođenja prvog deteta, povećava verovatnoću da će oni poželeti i drugo dete. Ja bih podsjetila sve nas da je u skladu sa Zakonom o radu u Srbiji moguće da otac deteta koristi odsustvo sa rada radi nege deteta do navršenih 365 dana, ali nažalost praksa je takva da procenti statistike pokazuju da svega između 4 i 5% očeva se odlučuje za ovo, tako da mislim da treba da radimo i na promociji ove mogućnosti. Porodično podržavajuće okruženje ohrabruje uključenost očeva u podizanje dece i ispunjavanje porodičnih obaveza, čime bi se svakako pozitivno uticalo na opštu promenu koncepta razumevanja rodne ravnopravnosti i mislim da upravo primer nordijskih zemalja koje sam spomenula dokazuje da sama rodna ravnopravnost može dovesti do povećanja stope fertiliteta. Zahvaljujem.
Hvala. Reč ima Đorđe Vukadinović. Zahvaljujem. Imam samo dva puta po tri minuta i sad sam moram biti vrlo brz i konkretan, a apelujem da i odgovori budu takvi po mogućstvu. Gospodine Trivan, mi smo se prošli put kada smo razgovarali, vi ste najavili, bio je problem taj aktuelan ovih mini hidroelektrana, raketa i svega onoga što se dešavalo, nemile scene. Ja sam već sa tim imao nekoliko pitanja. Vi ste tada najavili da ćete vrlo brzo doći u Skupštinu sa ili novim zakonom ili izmenom i dopunama zakona, dakle, o čovjekovoj okolini, o zaštiti okoline, koji bi taj problem trebao da reši. Ja pitam dokle je to stiglo, da li možemo očekivati da će on sazivu taj zakon o zabrani mini hidroelektrana i da li će on zadržati zaista to zabranu izgradnje mini hidroelektrana ili samo zabranu u zaštićenim područjima, jer to su dve različite stvari. Ja mislim da ima osnova i za kompletniju zabranu. Kao što sam rekao, ako neko od ovih investitora ima pravo na neko obeštećenje, bolje mu dati nego da rizikujemo nemile scene i neka vrsta mini rata koji se vodio po mnogim krajevima i ružne scene i razbijene glave i povrede koje se dešavale širom Srbije na tim gradilištima. Drugo pitanje isto za vas tiče se druge teme, a to je ova najavljena zabrana uvoza automobila sa nižim standardima ekološkim. Tu je malo zabunu, rekao bih, izazvao i predsednik Republike sa svojim nastupom na jednom intervju. I to je onda dosta izazvao zbunjenost kod građana, mada je bilo nekoliko pokušaja da se ta stvar razjasni. Dakle, ljudi su bili u strahu da će malo se neko da im oduzima automobile sa ovim neadekvatnim motorima ili će to biti samo zabrana uvoza motora sa, ne znam, ispod Euro 4 standarda. I u vezi s tim jedno mišljenje, stručno mišljenje vaše, da li vi se slažete i da li mislite, bez obzira što je naravno bolje da imamo što bolji, i svi se slažemo da je bolje da imamo što bolji vazduh, ali da zapravo naši automobili nisu glavni zagađivač čovjekove okoline i vazduha, čak i u gradovima, da je mnogo veći problem su zapravo ložišta, odnosno ogrev koji se koristi, pogotovo u zimskoj sezoni. Dakle, ne, daleko od toga da automobili ne zagađuju, ali ja mislim da je to suviše skup namet, suviše visok namet na džepove većine naših građana koji voze upravo automobile u ogromnom procentu, 80-10%, upravo te koji bi sada došli pod udar ove zabrane. I za gospodina Lončara, samo kratko pitanje se odnosi na obolele od multiple skleroze. Njih ima oko 8-9 hiljada i kakve su šanse njihove da se po ovom modelu i za njih obezbedi terapija kompletna i sa novijom ili najnovijim generacijama lekova. Hvala. Hvala, ministar Trivan. Pa hvala lepo. U nekoliko rečenica, dakle, kad je reč o mini hidrocentralama, mi smo u našem društvu obavili temeljnu, rekao bih, javnu raspravu o tome kakav one uticaj i pozitivan i negativan imaju na našu životnu sredinu. Ono što se u međuvremenu dogodilo i to je bilo jako važno, to je da naš predsednik primio delegaciju ljudi koji smatraju da mini hidrocentrale nisu poželjne po njihovom mišljenju u zaštićenim dobrima pre svega i razume se da su se oko toga negde imali priliku da porazgovaraju i sada je procedura u toku. Dakle, ja i dalje mislim da mini hidrocentrale nisu poželjne u zaštićenim dobrima. Sada mislim da treba da se ograničimo na zaštićena dobra. Mi imamo svoje obaveze prema svim konvencijama koje smo potpisali, prema obnovljivim izvorima energije. Tu je ministar Antić koji to jako dobro radi. I to je jedan segment koji moramo takođe i treba da popunimo u pogledu pitanja kad je energija u pitanju. Dakle, mi ćemo raditi sada na tome da predložimo takvu vrstu rješenja u dogovoru sa kabinetom, naravno, predsednika. Bitno je da se na terenu i više nego jasno vidi kakav je uticaj tih mini hidrocentrala. Što se tiče automobila, treba razvijati bilo kakve dileme. Dakle, našim građanima niko neće oduzimati automobile, niko neće praviti nikakve probleme kad je u pitanju njihovo posjedovanje automobila sa Euro 3, Euro 4 motorima. Dakle, svi koji posjeduju,
to naravno mogu koristiti i nadalje. Ono o čemu se razgovara je samo da li ćemo u budućnosti dozvoliti da se ti automobili sa najlošijim sagorevanjem uvoze. I to je tema za ne samo Ministarstvo životne sredine, nego za Ministarstvo trgovine i ostale koji se bave saobraćajem. Time ćemo se baviti početkom sledeće godine. I ono što je vaše pitanje, ono se zapravo kao treće odnosi na zapravo urbane sredine. Moramo napraviti razliku između zagađivanja životne sredine u urbanim i ruralnim delovima, jer je stvar prilično različita. Mi smo zapravo pod najvećim udarom u urbanim sredinama, ali izvori zagađivanja su zapravo višestruki, vi ste ih sami zapravo napomenuli, i teško je sada tačno odrediti liniju da li je veći zagađivač saobraćaj ili veći zagađivač zapravo loženje na sve one energente koji su nekad bolji, nekad malo loši, ali zapravo svi zagađuju životnu sredinu. I to je sad naša borba kao ljudi koji se bavimo životnom sredinom, da poboljšamo uslove života našim ljudima na različite načine, ali će svako od nas i kao građanin morati da učini deo napora da nam životna sredina, razume se, bude bolje. U ovim danima koje smo imali u proteklih mesec dana, gde smo imali vrlo sunčano vreme, gde su bile visoke temperature, gde nije bilo kiše, gde nije bilo vetra, gde nije bilo grejanja, sasvim je jasno da je saobraćaj bio jedan od najvećih zagađivača. I zbog toga smo mi pričali tu priču o uopšte motorima i svemu ostalom. Razume se da je grejanje, pa i hlađenje na drugi način, izvor različitih vrsta zagađivanja, i time ćemo se, razume se, baviti na način da ne ugrozimo svoju zemlju, a da istovremeno naravno štitimo svoje građane. Jedan od najvažnijih metoda za čuvanje naše životne sredine bilo bi uputstvo lokalnim samoupravama da se intenzivno godinama bave gašenjem tih individualnih kotlarnica koje lože oni koji su vlasnici tih kotlenica, od guma do različitih vrsta ulja, što je zapravo katastrofalno i kancerogeno. I ovo je prilika da građane upozorimo i da ih zamolim da to nikako ne rade. Dakle, nemojte ložiti svoje individualne kotlenice ničim što nije predviđeno za te namene, budući da je to zaista štetno i za vas same. Država će to pomagati, Beograd već godinama sprovodi tu vrstu politike i Beograd može služiti kao primer da je to način da se borimo za dobar kvalitet vazduha, a ono što su recimo elektrane koje greju naše gradove, treba polako da prelaze na neke čistije izvore. U Beogradu se sasvim vidi jasna razlika, recimo kada se grejemo na gas, ili recimo na neke druge izvore energije. Dakle, puno se bavimo svim pitanjima koje ste spomenuli i sva ćemo ta pitanja tokom sledećeg godina sigurno rešavati. Hvala. Izvolite, predsednice. Hvala. Samo jedan detalj u vezi sa vašim prvim pitanjima, to je proizvodnja struje iz malih hidroelektrana. Dakle, ja u potpunosti razumem potrebu za zaštitu životne sredine i apsolutno sam za to, ali mislim da mi ponovo u Srbiji idemo u ekstreme sa nekim problemima, posebno zato što tako volimo da politizujemo neke teme koje nemaju nikakve veze sa politikom, pa ko je sada dozvolio izgradnju malih hidroelektrana, pa kakva je tu bila korupcija, pa šta se desilo, pa smo došli naravno korak po korak do toga da bi trebalo potpuno zabraniti izgradnju malih hidroelektrana, ne samo u zaštićenim područjima, kao što ste vi sada pomenuli. Dakle, moram da vam kažem, to je u potpunosti besmisleno. To je u potpunosti besmisleno i ako pogledate šta se danas dešava u Evropi, pa i u samoj Evropskoj uniji, ali da kažem u celoj Evropi, dakle, u 2018. godini je ponovo povećana količina električne energije proizvedena u hidroelektranama, najvećim delom u mini hidroelektranama. Dakle, zemlje koje mnogo više od nas vode računa o zaštiti životne sredine, nažalost, imaju mnogo dužu tradiciju i očuvanja njihovih lokalnih zajednica, brige prema lokalnim zajednicama, nastavljaju da grade male hidroelektrane. Ja ću vam reći da je u 2018. godini, ako se ne varam, u Evropi dodatnih 2,2 gigavata struje stvoreno iz hidroelektrana. I tu je najviše, što se tiče van Evropske unije, tu je najviše, recimo, preko 1000 megavata u Turskoj i oko 419 megavata u Norveškoj. Ja mislim, samo u 2018. godini. Mi toliko u Srbiji nemamo ukupno. Sa svim ovim protestima što imamo, sa svom politizacijom ovog pitanja, mi ukupno nemamo 400 megavata, ja mislim, u ovom trenutku iz malih hidroelektrana.
100 imamo, 100 megavata iz malih hidroelektrana. I sada za građane Srbije, samo da razumete do koje mere se politizuje ovo pitanje. I molim vas da ne idemo u ekstrem, da ne budemo zaista toliko neozbiljna zemlja gde će reći, ok, i ako postoji, zaista sam otvorena da prihvatam da sigurno postoji negde problem, da kažemo da zbog jednog ili dva problema ajde u potpunosti da zabranimo male hidroelektrane. Dakle, mislim da je to, da je to potpuno besmisleno. Što se tiče multiple skleroze, prvo, meni je zaista drago da mi danas razgovaramo o ovoj temi. I ono što mi se čini da sve više razgovaramo o temama u oblasti zdravstva. Ja ne mogu da se setim da smo ikada ranije toliko pričali o zdravstvu. Pa koliko se izdvaja za lečenje dece u inostranstvu? Naravno da nismo ni pričali kada nije ni bilo fonda za lečenje dece u inostranstvu. Ti koji nas danas kritikuju što se podrška skuplja preko SMS poruka, u tom trenutku nisu imali ni fond za to. Nikad im nije palo na pamet. Dakle, pa smo bili kritikovani za to, pa smo, sada više čini mi se nismo, zato što smo objasnili koliko se sredstava ulaže, kako se ulaže svake godine više i koliko je urađeno kroz sam fond koji je registrovan. Isto je tako i sa multiple sklerozom, koja je zaista strašna bolest koja pogađa uglavnom mlade ljude. Ja sam primila predstavnike jednog od udruženja da čujem problem, jer sam zaista zainteresovana to, posebno što je bolest koja se uglavnom javlja kod mladih ljudi, ja mislim između 20 i 40 godina, i pogledala sam malo zajedno sa Ministarstvom zdravlja i Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje statistiku. Dakle, prvo, imamo dva problema. Prvi je svakako što se ne leči, leči se, mislim, u ovom trenutku samo 13% od ukupno obolelih, kojih ima oko 9000. Drugi problem je što je ta terapija izuzetno, izuzetno, izuzetno skupa. Ali kada uđete u problematiku malo više, vi ćete vidjeti da se 2009. godine od ukupnog broja pacijenata lečilo samo 460 pacijenata. Samo 460 pacijenata se 2009. godine lečilo. Ali to tada niko nije pominjao. To tada nije bila nikakva tema. To tada nije bila kritika ni tog ministarstva zdravlja, ni te vlade. Jednostavno zato što se o tome nije pričalo. I ovo mi je počelo da se priča kada sam se ja videla sa tim ljudima, aktivirao se ministar Lončar i kada smo počeli da pričamo i sa nekim određenim proizvođačima inovativnih lekova i razmatrali modalitete kako da povećamo budžet i za ovo, uz stalno povećanje budžeta i za sve ostale stvari, jako skupih terapija za lečenje retkih oboljenja, ponovo, dece i odraslih u inostranstvu, za lečenje kancera, izdvojili smo i za gama nož i za X nož. Dakle, sve te stvari morate nekako da budžetirate. Ali, između 2009. godine i 2018. godine, broj pacijenata koji se leči se povećao nešto više od 2,5 puta. To je značajno izdvajanje iz budžeta. 2018. godine je lečilo se ukupno 1083 pacijenata. I mi smo svake godine, u odnosu na prošlu godinu, značajno povećavali budžet za lečenje bolesnih od multiple skleroze. 2015. godine, u odnosu na 2014. godinu, dakle, to je ona prva godina kada smo, i dalje su bile izuzetno striktne mere fiskalne konsolidacije i ušteda, ali smo mi te godine za 18% povećali obim lečenja i budžet nego u 2014. godini, pa 11,40% u 2016. godini, 15% u 2017. godini i 28,62%, dakle, dodatnih 29% u 2018. godini. Sada smo ponovo odlučili da povećamo budžet, s tim što pregovaramo i sa proizvođačima da uvedemo neke inovativne terapije. I ne mislim da je ovo dovoljno, ali ovo je izuzetno, izuzetno skupa terapija. Pritom, molim vas da svi razumeju da pokušavamo
da usaglasimo sredstva koja su nam na raspolaganju između novih terapija za obolele od raka, za dodatna lečenja decu u inostranstvu, za retke bolesti, sada za ovo. Dakle, to je jedan, nažalost, limitiran budžet koji vi morate i trudite se da ga trošite najodgovornije što možete. Mi ćemo dalje da vodimo u potpunosti transparentnu politiku, da razgovaramo sa tim ljudima, da im objašnjamo šta mi radimo, da se dogovaramo šta dodatno možemo da uradimo, ali molim vas, dakle, kada je to bio ogroman problem i kada smo mi bili na samom začelju ili ispod toga, niko o tome nije govorio. Dakle, hajde da probamo da nađemo teme, a posebno vi kao poslanik opozicije, odnosno poslanik koji ne podržava ovu vladu, da nađemo teme kojima se vlada već ne bavi, odnosno teme na koje vam nije već vlada sama ukazala da su problematične i da pokušavamo da ih rešimo. Čini mi se da je to nekako zadatak opozicije u Skupštini. Hvala. Hvala, predsednice vlade. Pravo na još jedno pitanje ima gospodin Vukadinović, izvolite. Pa, evo, drago mi je što sam čuo relativno konkretne i iskrene odgovore koji između ostalo uključuju i to da nema toliko para i nije toliko sjajna situacija u budžetu. Slušajući neke diskusije ovde, mislio sam da smo u zlatnom dobu. Dakle, ja poštujem napore koji se preduzimaju, ali evo recimo da smo uštedili ili da se sklonili iz budžeta nacionalni stadion, dosta bi se otvorili i neke slične stvari, uštedili se dosta novca za recimo lečenje retkih bolesti, još više novca retkih bolesti ili za širi procenat onih koji primaju terapiju za multiplu sklerozu. Što se tiče ovih mini hidroelektrana, to što je mali procenat i tako mali procenat energije koji se dobija iz tih iz opšte obnovljivih izvora energije, pogotovo iz mini hidroelektrana u Srbiji, pa to je za mene dodatni argument da se prosto mnogo više problema i štete se proizvodi, a jako je mala korist u energetskom smislu. Ali idemo na teže i malo kompleksnija pitanja. To je bilo pitanje za možda gospodina Malog ili Ružića, ali ih nema, zato moramo vas pitati, gospodine Brnabić, zašto se ponovo odlaže uvođenje platnih razreda? Znači, 2-3 godine od kada smo mi ovde u Skupštini, stalno se za novu godinu, sledeću novu godinu, 1. januar to najavljuje i onda otkazuje. Takođe, moram da... Imam koliko je to... imam još minut i po. Dakle, čuli ste juče preključe gospodina Mustafe iz Preševa, koji je rekao i tražio da se obnovi ili realizuju rezultati njihovog referenduma iz maja 1992. godine na teritoriji Medveđe, Preševa, Bujanovca o prisajedinjenju Kosovu. I rekao je da, gospodin Mustafa, da traži da Albanci na jugu Srbije dobiju sve ono što Srbija traži sa međunarodnim garancijama za Srbe na Kosovu i Metohiji. Nije li to, gospođo Brnabić, upravo jedan od argumenata, jedan od primjera kako ove spekulacije sa razgraničenjem, razmjenom teritorije i slično, zapravo povećavaju aspiracije na deo teritorije Republike Srbije i razne apetite koji su bili skoro ugasli ili su bili splasnuli, ponovo oživljava. Dakle, sama priča o tome u našoj javnosti o tim stvarima je, evo vidite, ponovo obnovila zahtjeve poput ovoga gospodina Mustafe. I napokon, pitanje za gospodina Nebojšu Stefanovića, mi bismo mogli dva sata raspravljati, ali evo, da li biste bili skloni da podržite gospodinu Stefanoviću ideju koja možda zvuči radikalno, ali ja je predlažem ovde u Skupštini, možda se malo i modifikuje, i šta mislite uopšte o tome da se zbog ovih silnih afera koje se pominju u namenskoj industriji, proizvodnje oružja, pre svega afera Krušik, ali i druge, da se do daljnjeg ili ispita ili stavi moratorijum na privatne posrednike u izvozu oružja iz Republike Srbije, a da to rade, znači, državni proizvođači i državna firma koja se time bavi. To je bilo to. Hvala. Hvala, gospodine Vukadinoviću. Za reč se javio dr. Zlatibor Lončar. Izvolite, doktore Lončar. Gospodine Vukadinoviću, ja pretpostavljam da to zvuči za nekoga možda prihvatljivo kad vi kažete
znate, što novac od stadiona niste dali ovamo? Prvo, vi dobro znate, samo ne znam što to nećete, ne postoji ni jedna zemlja na svetu koja sav novac što ima troši na lekove i na lečenje. Znači, takav primer ne postoji na svetu. To je jedna stvar. Druga stvar, mislim da smo dokazali da smo jedna izuzetno odgovorna vlada. I bio bi red, ako već hoćete, i bio bi red da kažete, ok, ljudi, ja vas ne simpatišem, nisam pristalica, ali mnogo više ste uložili i mnogo više ulažite i mnogo više radite nego što ste radili. I mnoge stvari ste popravili koje nisu bile. Da vas ja podsjetim kako je to funkcionisalo do 2012. do 2014. godine. Predsjednica vlade nam je rekla, mi smo imali isto obolele hiljade ljudi od multiple skleroze, od retkih bolesti, od raznih karcinoma i od svega. Ali to nije bila tema nigde. A znate zašto nije bila tema nigde? Nije bila tema zato što je određen deo budžeta iz Ministarstva zdravlja išao u medije, odnosno u te agencije i novine i televizije, gde su one navodno plaćale zdravstvene ustanove. Možete zamisliti, zdravstvene ustanove, recimo klinički centar plaća novinama da ga reklamira. Imate jedan jedini klinički centar Srbije, a onda on daje ogroman novac novinama da ga reklamira. I to je tako funkcionisalo. Niti su oni reklamirali klinički centar, niti je postojala veća ustanova i tada i danas od kliničkog centra Srbije, niti je to imalo ikakve potrebe, niti je to imalo ikakve svrhe, niti je taj novac išao za to. Ne, taj novac je išao da se ne priča o problemima. Da se ne priča. Policija je sklanjala udruženja ako slučajno priđu ministru zdravlja ili nekom iz vlade, ako hoće da priđu, onda bude kordon policije da skloni, da se ne čuje tema, da ne kažu da se ništa ne leči. Pa vas ja molim da me demantujete da to tako nije bilo. I da me demantujete da je nekad se više ulagalo i da je više pomagalo i deci i svima. Molim vas, evo ovde me demantujte pre svima da je to tako bilo. A da li ste čuli za prevenciju? A da li ste čuli da je nama mnogo bolje da decu ne ostavimo na ulici, nego neko idu na te stadione, neko idu u sportske objekte, neka se bave sportom? Da li ste čuli da se nikad veće nagrade nisu davale za medalje i za ostalo da bi motivisali decu? Da li je prevencija najbolja stvar? Da li će manje dece da oboli i ovo ako se bavi sportom, ako živi taj sportski život, nego ona deca koja jedu brzu hranu i koja se ugoje i koja taj žive neki drugi način života, a ne daj Bože završe da se drogiraju, da im prodaju drogu i slično. Retko imate da decu koja se bave sportom i koja pređe taj put da idu da odu u drugu stranu. Budite samo malo realni, nema nikakvih problema. Znači, ja vas samo molim za to. Ništa drugo. Da li postoji zemlja koja je rešila sve probleme i može da izdvoji novac za sve lekove koji se pojave? Ne postoji. Apsolutno ne postoji. Proverite, evo, vidjet ćete, ne postoji. Sisteme s kojima nas upoređuju, nemojte me vući za jezik da pričam kako to izgleda, ne vide lekara. Do lekara specijaliste ne mogu da dođu, vide ga samo na televiziji. Da ne pričamo o listama čekanja u drugim zemljama. Što se tiče leka za multiplu sklerozu, lek je izašao, ovaj što će biti od početka sledeće godine za naše pacijente, pre godinu, godinu i nešto dana je tek registrovan u Americi. Pa da li vi možete da zamislite da ćemo mi isti taj lek imati ovde? A kad je to bilo? I ne da ćemo ga imati, nego proizvodi se u Srbiji. Uspeli smo da ubedimo te ljude, taj lek se proizvodi u Srbiji. Pregovaramo da ga dobijemo po najpovoljnijoj ceni i plus da imamo rabat, da oni preuzmu jedan broj pacijenata da im daju poklone taj lek da se leče.
Jer neće proći ovaj ovde obavezni deo, a to je kad imamo, kad ulaze se sa novim lekovima godinu dana, da oni preuzmu određen broj pacijenata i da leče. Što je, neko više vodio računa o tome? Je li nekad bilo transparentnije? Je li se ukrao neki dinar? Je li imate podatak da je jedan dinar ukraden iz zdravstva? Recite ga. Recite kad je bilo bolje, recite kad se više ulagalo. Samo nas podsjetite, samo recite. Eto, molim vas, samo za tu korektnost. Hvala, doktore Lončar. Reč ima predsednica Vlade, gospođa Ana Brnabić, izvolite. Hvala. Dakle, proverila sam sada, u zemljama regiona koje su članice Evropske unije, tipa Mađarske, Poljske i Bugarske, obuhvat pacijenata koji dobijaju terapiju multiple skleroze je između 12% i 30%. Dakle, ne mnogo drugačiji od Srbije. U mnogo, mnogo bogatijim zemljama, neke Evropske unije, neke van Evropske unije, tipa Engleska, Danska i Norveška, taj obuhvat je između 40% i 50%. Za onog ko mi kaže da je obuhvat 100% u regionu tipa Crna Gora i Hrvatska, ja ih pitam koliko je ljudi dijagnostifikovano i kakav je standard da se dijagnostifikuju, jer ako imate takve standarde da se umesto 9000 dijagnoza da za 2000 ljudi i onda kažete pa 100% je obuhvat, pa možemo i tako, ali čini mi se da je bolje da raspolažemo, da zaista dijagnoziramo sve koji su oboleli pa da vidimo šta ćemo onda da radimo. Dakle, i u zemljama koje su mnogo, mnogo, mnogo bogatije od Srbije, obuhvat je između 40% i 50%. E sad sam, dok je ministar Lončar pričao, provjerila još jednu stvar. Dakle, evo, Engleska je dakle između 40% i 50%. Proverila sam koliko se stadiona u ovom trenutku gradi ili je u najavi u izgradnji u Engleskoj. I našla sam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 najmanje. Brentford, Plymouth, Stevenage, Fulham, Wimbledon, York City, Boston, United, Aberdeen, Gloucester. Ali to je samo početak. Dakle, ja bih pretpostavila da treba, ja ne znam zašto sada u parlamentu engleskom neko ne kritikuje vladu, zašto oni uopšte ulažu u te stadione, nego ne ulaže sve u lekove. Pa znate, to je dobra zamisao, ali svakako ne funkcioniše dugoročno. Zato što vi gradite neke stvari i radite neke stvari, zato što će vam u budućnosti te stvari na jedan, drugi ili treći način doneti neki dodatni prihod u budžet koji će vam omogućiti da vi kontinuirano u godinama pred vama izdvajate potpuno održivo novac za ovakve prilike. Ako imate sada u budžetu 100 miliona evra, najlakše i najlepše, politički najviše oportuno da uzmete i tih 100 miliona evra, podelite ljudima koji su potrebni i pomognete jednoj generaciji ljudi ili jednoj grupi ljudi u jednoj godini. I svi su srećni. I šta uradite sledeće godine? Dakle, ako mene pitate, ja nacionalni stadion gledam kao investiciju, infrastrukturnu investiciju, koja će pored rezultata koje će imati kada bude izgrađena, takođe proizvesti i neke rezultate dok se gradi, zato što je značajna velika investicija. Zaposliće neke ljude, uposliće neke firme za izgradnju, te firme će platiti porez, platit će porez na te ljude koji rade. Od tog stadiona ćemo generisati novi brutodruštveni proizvod, odnosno generisati rast u brutodruštvenom proizvodu, kao svaki infrastrukturni projekat. A sam projekat će onda nam omogućiti da promovišemo Srbiju time što ćemo moći da dovodimo neka evropska svetska prvenstva ovde. Ljudi će moći da dolaze ovde kao turisti da gledaju ta prvenstva. Oni će generisati ponovo neku ekonomsku aktivnost preko restorana, prodaje pića, kupovine neke opreme, kupovine nekih stvari. Dakle, možete da ne gradite ništa i da date sve sada za jednokratnu upotrebu za lečenje nekog, koliko god je to pohvalno bilo.
ali to jednostavno nije održiva ekonomska politika i neće obezbediti da, nažalost, ljudi koji u budućnosti budu dijagnostifikovani sa nekim drugim oboljenjima ili ovim oboljenjem, imaju sutra održiv budžet da se leče. Dakle, ako to vama nije jasno, sva sreća da vi niste zaduženi za vođenje ekonomske i socijalne politike ove zemlje, zato što bi onda sve potrošili ove godine, pa sledeće godine, ko zna šta bude bilo, bit će. Sada, što se tiče ovog poziva jedne određene političke grupacije Preševu i Bujanovcu, nekih albanskih partija, ja sam sigurna da vi znate da ovo nije novo. I da ovakvi pozivi od određenih političkih lidera u Preševu i Bujanovcu na otcepljenje od Srbije i pripajanje takozvanom Kosovu ili Velikoj Albaniji, što je potpuno ideja koja je rezultat jedne, pa rekla bih, prilično poremećenog shvatanja političke i geopolitičke situaciju u ovom trenutku, ali i u svetu, nije nova stvar. I licemerno je od vas da optužujete predsednika Vučića ili ovu vladu da zato što pokušavaju da nađu rešenje za jedno viševekovno pitanje, doveli smo do toga da se neke političke elite u Preševu i Bujanovcu pozivaju na otcepljenje. Dakle, evo sada sam našla prva deklaracija o pripajanju takozvanom Kosovu, koju sam ja našla i za koju sam ja čula, bila je 1992. godine, tad je održan takozvani referendum. Jedan od zaključaka referenduma iz te 1992. godine, koju su organizovale albanske političke partije, je rekla da Skupština svih albanskih odbornika opština Preševo, Bujanovac, Medveđa donela je deklaraciju u kojem se traži priključenje Kosovu, mesto u kojima žive Albanci. I vi znate da je to tema od tada. Dakle, ovo nije nova tema. Nije tema koja je rezultat razgovora, teških razgovora koje mi vodimo, pre svega da bi osigurali da Srbi ostanu na teritoriji Kosova i Metohije. Bezbednost Srba na Kosovu i Metohiji. Bolji položaj Republike Srbije. I sve ono što konačno odgovornom politikom vodimo, nego je to rezultat nekog politikanstva i nekog političkog oportunizma nekih albanskih lidera iz Preševa i Bujanovca u decenijama koje su prethodile nama. I vi to jako, jako dobro znate. Dakle, licemerno je, neozbiljno je i zaista mislim, dosta, rekla bih, dosta jeftin pokušaj da plasirate ovu vest kao da ima bilo kakve veze sa našim naporima da nađemo rešenje koje će doneti dugoročno održiv mir, ne samo u Republici Srbiji, nego na celom Balkanu. I zato što smo suprotno onom za šta ste vi, a to je da zato što vi nemate političku hrabrost da rešavate neke probleme, ostavljate te probleme nekim generacijama koje dolaze iza nas da ih oni rešavaju. Ne, mi ćemo rešavati probleme. Ako možemo, daćemo sve od sebe da rešavamo probleme i da te probleme ne ostavljamo generacijama koje dolaze posle nas. Hvala. Hvala, predsednice vlade. Reč ima dr. Zlatibor Lončar. Izvolite, dr. Lončar. Ja se izvinjavam samo zbog narodnih poslanika, zbog svih građana, da se ne bi stekao utisak da mi ovde se bavimo sad samo jednom temom, multiplom sklerozom koju ste vi pomenuli, i da se to radi pod nekim pritiskom ili bilo šta. Ja moram građanima Srbije i svima vama da kažem, pored najnovijih lekova za multiplu sklerozu, naše nadležne republičke stručne komisije su donele odluku od nove godine stiže najnovija terapija za karcinom pluća i najnovija terapija, jedna trenutno od najboljih, za hepatitis. Znači, ne samo za jednu stvar, što znači da razmišljamo i o svim drugim, ne samo o jednom vidu oboljenja i o jednim ljudima, znači, stižu tri najnovije terapije. Da vas podsjetim da smo ove godine uveli najnoviju terapiju za melanom i još dosta drugih terapija. I da se nikad više nije radilo
i uvodilo novih terapija, ali moram da vama kažem i građanima Srbije, koja će terapija se uvesti, donosi odluku naši najveći stručnjaci iz te oblasti. Odluka ne može da se donosi pod pritiskom farmaceutske industrije, bilo koje industrije, bilo kog udruženja, bilo čega. Kad se zna koliko novca imamo, onda stručne komisije prave analizu šta za taj novac može da da najbolji i najveći efekat, šta može da da najbolji rezultat i da najveći broj izlečenih pacijenata. To je osnov. I tako se određuje i tako će se određivati dok sam ja na ovom mestu. Nema nikakvih pritisaka, niti će ih biti. Svako može da pokuša, svako može da plati kampanju, svako može da uradi, ja te ljude razumem, oni rade, to je biznis, oni ulažu taj novac da izmisle lek, da ga naprave, a onda moraju da krenu da ga prodaju da bi povratili taj novac, da bi zaradili, ali nama je na prvom mestu zdravlje naših građana Srbije i ono najveća dobit koju oni mogu da dobiju u tom trenutku. Hvala. Hvala gospodine Lončar. Reč sada ima predsednica Vlade Ana Brnabić. Izvolite gospođo Brnabić. Izvinite, nisam odgovorila na jedan deo pitanja i konsultovala sam sa potpredsednikom Vlade, ministrom Stefanovićem. Dakle, zaista mislim da u ovom trenutku nećemo koristiti vreme da odgovaramo na fabrikovane afere, kao što je fabrikovana afera Krušik. Nadležni organi neka kažu šta imaju da kažu o toj aferi. Da nam ta afera je zaista za mene makar jedan indikator ili kompliment za sve ono što smo uradili za našu namensku industriju. Dok nije bilo namenske industrije, dok je namenska industrija bila na nogama, nije ni bilo afera. Sada odjednom imamo afere u različitim kompanijama, na različitim preduzećima naše namenske industrije. Dakle, ja vidim to kao napad na našu namensku industriju. Ona je danas mnogo jača, ona je danas mnogo solidnija, ona danas donosi prihode u budžet, zapošljava ljude i to ne sa malim platama i mi ćemo nastaviti u nju da ulažemo. Vi svakako i vaše pravo kao opozicije da pokušavate da fabrikujete koliki god želite broj afera kako bi sprečili nas da govorimo o rezultatima svega onoga što je urađeno od 2014. godine. Ali vi imate samo, ako pogledaju građani Republike Srbije, zaista indikativno, ja sam jutros pokušala da se setim, samo u poslednjih 10 dana koliko je bilo fabrikovanih afera. Pa to je bio Krušik, pa doktorat Siniše Malog, pa ljudi me daju ultimatum da smenim ministra Sinišu Malog, nisu sačekali obrazloženje Etičke komisije Beogradskog univerziteta. Oni nisu videli na osnovu čega tu odluku, nisu uopšte videli, mi je nismo videli. Beogradski univerzitet, etički odbor, još uvek nije dao odluku, obrazloženje zašto su oni odbacili izveštaj na 700 strana stručne komisije. E, to je vladavina prava. Oni znaju, oni su videli to, oni znaju šta je istina. Ja sam u ovoj skupštini rekla, vi ćete tražiti komisiju dok ne dođete do jedne komisije na koju možete da izvršite pritisak da donese odluku kakvu vi želite. I tako je i bilo. Pet komisija je prošlo koje su rekli da nije plagijat. Dva mišljenja stručne komisije. Našli ste jednu, niste čekali ni obrazloženje te odluke, rekli ste, evo, vidite, smenite ministra Malog. Pa je bilo dobro, pa je bio Siniša Mali. Pa Nebojša Stefanović. Pa ministar Vulin i ova fabrika organske hrane Jovanjica. Pa to kako, a to je, po, da, juče smo čuli potencijalno najveća afera u istoriji Srbije, molim vas, svojevremeno, to je fabrika organske hrane, svojevremeno je tamo bio Aleksandar Vulin je posjetio, pa svojevremeno je tamo bilo i Panonsko more, pa šta sad to tačno znači? I imamo danas, da, sada je nova, sada je plagijat Jelene Trivan. Dakle, samo jedan savjet. Vi toliko afera produkujete da ne samo više što mi više ne možemo odgovorimo na njih. I zaista ja ću savjetovati mojim ministrima da više ne odgovaraju, nego na svaku aferu koju vi produkujete da mi odgovorimo jednim rezultatom koji smo mi isporučili građanima Srbije. Hvala.
nego vi toliko afera produktujete. To je takva hiperinflacija da ljudi, vi novom aferom poklapate vašu prethodnu aferu koju ste izmislili. Tako da što se Krušika tiče, samo nek nadležni organi rade svoj posao. Mi smo vlada koja poštuje nezavisne institucije, vladavinu prava, nemamo šta da kažemo više o toj aferi, ima ko će o toj aferi šta da kaže. Generalno, znate šta, evo još jedna afera koju možete, molim vas, prijavite nezavisnim medijima. Znate, ja sam jako, jako volela organski paradajz iz ove Jovanjice, što znači, pretpostavljam da sam kao predsednica vlade finansirala narkotrafikante. Tako da ovo je još jedna velika afera u istoriji Srbije, možda jedna od najvećih, pa možemo u sledeći put i o tome da razgovaramo. Ali ono što ću ja još jednom savetovati mojim ministrima, da na svako pitanje o bilo kojoj više fabrikovanoj aferi, pošto mi moramo da odgovaramo na svako pitanje to, i ne govorimo, uopšte ne stižemo više da govorimo o rezultatima. Mi smo ovde zbog rezultata, zbog građana, zbog toga da kažemo šta smo za njih uradili. Pa oni su vam kroz vas dali mandat. Ja danas nisam stigla da kažem, evo, ubila bi se sada da sam izašla iz Skupštine Srbije, da ne kažem ovo, da ne ponovim ovo što je danas predsednik Vučić objavio jutros kada je otvarao novu fabriku u Yanfengu, Kragujevcu, za 800 radnika. Prvi put u istoriji Srbije nezaposlenost je jednocifrena, ljudi. Prvi put. Prvi put u istoriji Srbije mi imamo nezaposlenost koja je jednocifrena. Nezaposlenost u trećem kvartalu ove godine 9,5%. Imamo ekonomski rast koji će biti 3,5% najmanje ove godine kako je projektovano. Imamo u prvih 9 meseci 2 milijarde 870 miliona evra stranih direktnih investicija. To je 33% više nego prošle godine. Danas otvorena još jedna fabrika za 800 ljudi u Kragujevcu. Pa gde ćete lepše stvari? Ali vi razumete, poštovani narodni poslanici, poštovani građani, vi razumete koliko mi više ne stižemo da govorimo o tim stvarima, o stvarima koje su važne za građane, o radnim mestima, o kvalitetu života, o platama, o penzijama, o povećanju penzije od 5,4% od 1. januara 2020. godine. O svemu tome, zbog gluposti da se branimo zašto je jedan ministar bio na jednoj fabrici, jednom gazdinstvu organske hrane. Pa zaista nenormalno, zaista nenormalno. I zaista na kraju krajeva i mi smo nenormalni što ne govorimo o rezultatima, nego skačemo da branimo zaista stvari koje pokažete dva papira i vidite da te stvari o kojima vi pričate nemaju nikakvog smisla, nikakvu vezu sa vezom. Dakle, što se Krušika tiče, samo napred, vi imate nadzor nad nezavisnim telima, vi držite pravosuđe kao i pravosuđe sve nas u jednom kontrolnom mehanizmu. Molim vas, insistirajte, mi znamo da ćemo mi insistirati da se sve ove stvari razjasne i da izađu na čistac. Zato što smo ponosni stvarima koje radimo, kako ih radimo, energijom koju uložimo i rezultatima koje imamo za građane Srbije. Hvala.